Dobrodošli na moj kanal. Ovo će da bude još jedno kolektivno čitanje. Nema veze koji ste horoskopski znak. Vi ćete tačno da osetite da li je ovo čitanje upućeno vama ili ne. Znači, pogledat ćemo ono, danas ćemo da pogledamo šta to morate da znate u ovom trenutku. Koju tu poruku morate da čujete. Čak i ako ne bude celo čitanje za vas, ako bude neka poruka da vas malo usmeri, i to je odlično. Ako ništa, onda više sreće drugi put u drugom videu za vas. A na kraju, još tako da ne zaboravim, ćemo da pogledamo kratke poruke za sve horoskopske znakove, ok? Eto da počnemo. Šta to morate da čujete danas? Da vidimo. Šta to morate da mi čujete? Morate da mi čujete, dolazi vam odličan period, sunce, imate najsrećniju kartu, Bože moj, ovde. Znači, bit ćete mi jako srećni. Isto tako, ako ste imali neku situaciju da vam je nejasno, u magli je nešto bila, neka situacija, neka veza, neki odnos, vi bit ćete da znate već šta je to. Ovo vam je kraj konfuzije, znači kraj te nejasnosti, nešto će da se raščisti, nešto što vam je jako, jako bitno. Moguće da imate posla i sa lavom, ali ne mora da bude. O, Bože sveti, vidite, imate the star, možda imate posla i sa vodoljem, možda ste vi isto tako vodolje, ali ne mora da bude. Ali znači, ovo je nešto što ste jako željeli, hteli, neki vaš cilj, san, nešto što, neka vaša želja, ovo je ispunjenje želja. Tako da, odlično, ajde da vidimo još. Ace of Wands, novi početak. Seven of Swords. I King of Pentacles. Moguće imate posla sa vatrenim znakom, moguće sa, imamo ovdje sve znakove, da znate, tako da, ali neki novi početak. Vrlo moguće sa nekim zemljanim znakom, ali znači, neko je ovdje nešto nije bio iskren, neke su tu bile manipulacije, nešto je tu bilo, nešto nejasno je tu bilo. I ta situacija, znači, će konačno da se raščisti, znači, isto tako, ako je neko htio nešto da izbjegne, da nešto ismulja, da nešto islaže, a nema više, evo, otkriće se to, znate. I šansa za novi početak, za ponovo nešto. Tako da, ovo može da bude vezano za posao, za ljubavni odnos, odnos sa vašim prijateljima, familijom, bit će već da znate. Ako je naravno ovo priča vaša. Ok? Da pokrijemo, zašto imamo ovdje Ace of Wands? Ovaj novi početak da pokrijemo. Da, definitivno novi početak. Neko vam je ovdje slomio srce u prošlosti. Baš ste mi bili povređeni. Baš. Ali ovdje imam toliko jaku i snažnu konekciju. Evo, Two of Cups. Ima. Znači, ima. Možda neko nije isto tako za neke od vas znao na koji način da ovo popravi tu situaciju, taj vaš odnos. I to imam za neke od vas poruku. Ali ovdje vidite, možda imate postaje sa jarcem, ali ne mora da bude. Imamo The Devil. Čika Devil je opet Ace of Swords. Ace of Swords mi se jako sviđa. Imamo i Ace of Swords i Ace of Wands, znači novo, prilika za jasnost, za istinu, što mi se tako sviđa, pošto ovom kartu najmanje volim, Seven of Swords, ali nešto će znači da bude
otkriveno, neka nejasnost, možda je bio i neki nesporazum za neke od vas. Ajde kad pokrijemo ovu kartu, vidjet ćemo više. Ali evo, The Empress, ovo ima potencijala da raste, da se razvije, vidite. Za neke od vas ovo moguće da bude i trudnoća, da znate. Ako ste htjeli ono baš... ozbiljno vam kažem, ako ste htjeli, ako ste planirali već duže vremena, ako je to bio vaš san, i to imam poruku za neke od vas da znate, ali ovo je nešto što ste, baš ste nešto htjeli, baš ste nešto željeli, ili je to ta veza, ili je to ta osoba, ili je to novi početak, ili je to novi posao, ili je to šta god, znači može da bude šta god, ok? Da pokrijemo Seven of Swords. Zašto imamo mi Seven of Swords? Što mi se ne sviđa ni malo, ali ajde da vidimo ko to nešto je hteo da sakrije od vas, ha? Ili da izbjegne odgovornost, jel i to? Da, Knight of Cups sad dolazi, da. O Bože, koji par imamo ovdje? Ubilo je ovdje svađica u prošlosti, ha? Bilo je baš. Bilo je svađica i bilo je isto tako ponuđeno nešto premalo od te osobe. Možda i svađa i zbog toga. I nešto su htjeli da izbjegnu neku odgovornost, nešto što su vam obećali, nešto su tu, neko je tu nešto htio da izbjegne. Ali vidite ovo, imamo ovdje The Emperora, The Empress. Ovo je par stvarno jako snažan. Par je ovo, imaju, jako su tvrdoglavi, jak, oboje, znači neće da popusti ni jedan ni drugi. Ovdje imamo baš takva, znači ovakvu konekciju imamo, baš su onako jako tvrdoglavi, jako oboje, ali znate kako, i ne može više, neko možda vas je neko mogao da vas malo izmanipulira, znate, ali ne može više, ne može, pošto vi ste ovdje the high priestess, vi sve tačno osjetite, znate, i to će neko da vidi, da osjeti, da ne može više da se zeza sa vama, znate, Knight of Cups, ponuda ljubavna, ponuda ako je, šta god ste vi to čekali, znači šta god, dolazi ovdje, dolazi. I samo budite mi i dalje ova High Priestess. I dalje mi budite ona, znači, verujte si u ono što osjećate, šta god da je, u pravu ste. Ok? Da vidimo King of Pentacles. Zašto imamo ovdje King of Pentacles? Ali sviđa mi se King of Pentacles zato što, kažem, moguće da bude zemljani znak, moguće ste vi zemljani znak, ali taj King of Pentacles je neko na koga možeš da se osloniš. Sviđa mi se ta energija. I ko hoće i da pomogne, Nine of Cups, Five of Swords, bilo je ovdje svega, da, bilo je ovdje svega. Ten of Pentacles, veza. Brak, za neke od vas, ako ste novac čekali neki bolje plaćeni posao za neke od vas, isto tako, znači šta god može da bude, pošto ovo je kolektivno, može da ide, ja samo poruke dajem šta mi dolazi, tako da ovo da može bude, znači da ide na 100 strana, tako da uzmite ono što osjetite da je za vas, ok, a ono što ne ostavite nekom drugom, znači, ovo je odlično da znate, Ten of Pentacles, stabilnost, baš tako stabilnost. Moguće je pre nekog htio da izbjegne nešto, znači, ozbiljnije, stabilnije sa vama, obavezu, ali sada imate, znači, sada imate, možda vam je neko nešto obećao pa je kočio, znate, ali... imate i sada je postao svestan da ne može, taj imam osjećaj, da ne može više da sa vama, da vas manipulira, znate, da pokušava sa vama na taj način. Ne može, pošto ste mi ojačali i on će to da osjeti, znate. Bilo je ovdje svega,
Bilo je svega, znači, bilo je ovde svađa, izdaje, bilo je, baš, bilo je i šibanje rečima, bilo je svega. Ali, imamo ovde Nine of Cups. Nine of Cups, znači, sreća, stvarno, ispunjenje želja. Šta god je ovo bilo, zbog čega ste se vi svađali sa tom osobom, zbog čega su bile drame, konflikti, šta god je to bilo, znači u vašem slučaju, imate Nine of Cups, imate uopštenu energiju, što je najbitnije, imate the sun, sreća, jasnost u vezi ovog problema, u vezi ove situacije. Tako da, eto, odlično, opet imamo odličnu poruku, baš mi je drago, znači za kolektivno čitanje neće da bude za sve, da ne budem papagaj, tačno ćete vi da osetite da li je ovo čitanje bilo za vas, okej. Okay. Hajde sada da kratke porukice pogledamo, znači za sve horoskopske znakove, prvi će da bude Ovan, ako imate posla sa ovnom, da vidimo koju poruku imamo za vas. Ako imate posla sa ovnom, ho, new love! Za neke od vas, nekoga novoga ćete da sretnete, znači, za druge od vas, ovaj odnos, novi početak, ali na novi način, na bolji način, nešto će da se promeni na bolje. Tako da, odlično, ovo je za ovna. Ako imate posla sa bikom, šta možete da očekujete? Pay attention to the red flags. Obratite mi pažnju na ovo, na njihove pokušaje, okej? Okay? I slušajte svoju intuiciju. I neće moći ove noći više da se zezaju sa vama, okej? Okay? Ako imate posla sa blizancima, flirt nam je ispao, znači bit će trenutaka za flirt dobri, bit će tu svakakvih lepih dešavanja sa vašom osobom, tako da radujte mi se. Ako imate posla sa rakom, heart to heart conversations, jako mi je važno da mi iskomunicirate otvoreno, iskreno sa vašim partnerom, ok? To je za raka. Ako imate posla sa lavom, unrequited love, nešto je bilo. I hteli su da izbegnu, znači, vaš laf, je tako? Je hteo da izbegne ozbiljnost, obavezu, nešto što vam je obećao pre. Da vidimo. Ako imate posla sa devicom. O, romantic feelings. O, ima ovde emocija, neko je zaljubiška. Malo. Odlično. To nam je za devicu. Ako imate posla sa vagom. O, honeymoon. Možda ćete isto i da otputujete negde, znači, sa vašom osobom. Ali definitivno vas očekuje faza sreće, lepih dešavanja, puno lepih emocija, momenata zajedničkih. Ako imate posla sa škorpionom. O, getting to know each other. Imam osjećaj, znači, ako imate posla sa škorpionom, ova veza će da se podigne na sljedeći nivo. Više ćete da se zbližite, da, znači, nema više mesta otuđenosti, nema više mesta zidu, granicama, nego to osetim odlično. Da vidimo za strelca. Ako imate posla sa strelcem, šta možete da očekujete? Let go of control issues. Pustite kontrolu. Znači, pustite sve neka ide kako ide, okej? Okay? Nemojte da kontrolišete, nemojte da budete onaj emperor. Ne, nego, znači, idite za onim što osjećate, okej? Okay? Ako imate posla sa jarcem,
soulmate, oni su vaša srodna duša, pa nemam šta drugo da dodam, jel' tako? Da vidimo ako imate posla sa vodolijom. O, this could be the one. Ovo je moguće da je ovo vaš pravi ili prava. Odlično, bit će venčanja, vidim, za neke. I da vidimo ribice, ako imate sa ribama posla. O, retreat. Vreme je znači da sa vašim partnerom da se osamite negde. Znači da neko vreme zajedničko provedete daleko od svih. Znači samo vas dvoje sami, ok? Eto, to je to što ja imam. I za kraj, evo, trust, verujte. Verujte najviše sebi, svojoj intuiciji ovde, ok? To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da je ovo nekom barem malo nešto pomoglo. Ja vam želim jedan divan vikend i nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas. Ćao!